Ja sam baka Zlata, baka Mione Đošić koja je napunila 7 godina. Miona je krenula u Melodijum sa svojih nepunih 13 meseci. Ja sam insistirala najviše zato što sam želela da pobegne od neke ove za mene neukusne muzike sada u zadnje vreme. Ona ne peva lepo, ali ima izvanredno izdvajan sluh i osjećaj za muziku i za nju je Melodijum deo života, bez toga ne može. Kao hrana, kao doručak, kao igra. Što je ona naučila ovde za 6 godina, to nema cenu, znate. Ja sam Mijana Đošić i dolazila sam još kao beba u ovu školu da bi naučila note. Učili smo danas etidu i bilo mi je divno. Volim da slušam Mozarta. U jedinoj muzičkoj školi u našoj zemlji u kojoj uče i bebe, školi muzike Melodijum u Novom Sadu, najvažnije je razvijanje muzikalnosti, kaže direktorka škole Aleksandra Grbić-Hrustić. Neko će je iskazati kroz pevanje, neko kroz sviranje, neko kroz pokret i ples, a neko kroz sve aktivnosti kojima se može odreagovati na muziku. Sve to podstičemo i uobličavamo i formiramo i obrazujemo u našoj školi od tih najmlađih dana. Da naši mladi naraštaji ne samo da budu muzikalni, nego da budu inteligentni, jer muzika pospešuje kognitivni razvoj, da budu svestrani, da budu umetnici, da budu na visokom kulturnom nivou i sve se to zasniva u tom najmlađem uzrastu, praktično u radu sa bebama. Aleksandra, osim toga što je muzička pedagoškinja, ona je i magistarka interdisciplinarnih nauka menadžmenta u obrazovanju. Iz njenog iskustva i izučavanja poznatih metodologija u svetskoj muzičkoj pedagogiji nastala je škola za bebe i decu do 3 godine. 1999. godine sam bila u Bangkoku na Tajlandu gde sam dobila šansu da radim u internacionalnoj muzičkoj školi i gde sam bukvalno na prijemu za posao bila pitana da li mogu da radim sa bebama. Ja sam vrlo spremno odgovorila da, iako nikada u životu nisam radila sa bebama, ali dovoljno je da sam imala jednog kod kuće, jednogodišnjaka i da sam znala šta otprilike treba raditi. Tako da je to bio moj lični eksperiment koji je trajao 4-5 godina. Tamo ja sam istražila sve mogućnosti, naravno opet u tom podneblju na engleskom jeziku i taj model koji se gradio godinama, eto 4-5 godina, sam prenela ovde, zapisala i ostvarila uz pomoć mojih sjajnih, fantastičnih nastavnika. Moje ime je Agneš Girić-Cvetković, majka sam 2,5-godišnjeg Dušana. Naša jedna od omiljenih aktivnosti uopšte je pevanje i igranje, tako da kad smo čuli za Melodiju, odmah smo se priključili, jako nam se dopada. Zovem se Danijela Šopalo, imam 2 ćerke, Katarinu mlađu i Andreju stariju. Andreja je išla u Melodijum pre 4 godine, a evo došao je red i na Katarinu. Šta je toliko dobro za njih u njihovom odrastanju, sazrevanju što ovde naučimo? Pre svega kreativnost Melodijuma, naravno propraćena muzikom, ritmom, instrumentima, prezadovoljni smo. Prema Aleksandrinom modelu, osim nje same, čas za najmlađe vodi i Jovanka Katić. Neke bebe su ovdje progovorile, zapravo bebe ne govore, jel, kao odraslija deca, ali svako dete reaguje fantastično na muziku i oni mašu ručicama, oni se njišu, hodaju. Časovi muzike im pomažu da razvijaju govor, motoričke sposobnosti, spoznaju svet oko sebe i odrasli i drugu decu. Bebe i deca do 3 godine za 45 minuta, koliko traje čas, pevaju, sviraju, igraju, uče i druže se. Aktivni učesnici su i roditelji, priča nam Jovanka, a čas vodi Aleksandra. Mi svi zajedno sedimo u krugu i uvek se na početku pozdravljamo istom pesmom. I naravno oni su mali i ne znaju da to izgovaraju, međutim oni kada čuju poznato, oni spontano počnu da tapšu rukama, rade nogama, osmesi na licima su prisutni kod beba i kod roditelja. Zatim se uz jednu pesmicu prozivamo i tu oni već uče koje se dete kako zove. Ko je sa nama?
Filip je sa nama, Filip je sa nama, Filip je sa nama. Ura, ura, srećni smo što Filip je sa nama. Ko je sa nama? Tamara je sa nama, Tamara je sa nama, Tamara je sa nama. Ura, ura, srećni smo što Tamara je sa nama. I onda kreću vesele naše aktivnosti koje se stalno menjaju tokom časa. Koriste se razni rekviziti, kao što su šarene loptice, šarene marame. Tamo menjamo instrumente, čas smo sa zvečkama u rukama, čas sa štapićima, tako da su bebe uvek zauzete nečim, dakle i to je ono što njih pokreće. Na jednom od poslednjih časova učili su i novu pesmu. Ovu deca pevaju u Africi. Aren sen sen, aren sen sen, guli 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 ren sen sen. Arafi, arafi, guli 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 ren sen sen. Svirali su i na neobičnom instrumentu. Ovako zvuči kišni štap. Još jednom, tamo je, možete mi slobodno da, tamo i mali kišni štap, vidi kako je Filip. Najbolje su se pokazali na bubnjevima. Čas se završava uspavankom. Oni plešu sa roditeljima, pružaju ruke da ih mama ili tata uzmu u naručje, jer oni znaju da ćemo sad da pevamo bubice i da ćemo da se pozdravimo do sledeće nedelje. Oni imaju zaista pažnju i neka deca su naučila kada je ponedeljak ili kada je utorak. Neke bebe, u stvari od 2 godine, već polako dane u nedelji, jer znaju da utorkom idu u melodijum. Jedna devojčica kaže medolijum. Dvogodišnjaci su nam rekli da im je na času bilo lepo. Lepo, lepo. A malo glasnije ne? Lepo. Kaži smo, pevali smo i svirali smo. Pevali. Deci, kako vam je bilo? Dobro, da. Jesi naučila novu pesmicu? Da. Muzikalnost treba razvijati kod dece od malih nogu, zbog njihovog ukupnog psihofizičkog razvoja. Tako misli profesorka muzikologije na Novosadskoj akademiji umetnosti Ira Prodanov-Krajišnik, čija su deca sa 2 godine postala polaznici melodijuma. Moje pitanje je zašto ima samo jednog melodijuma, kad on ima toliko dobrih rezultata. U melodijumu se ne neguje samo muzička umetnost, da se razumem, nego se tu neguje i motoričke sposobnosti, crtanja, vizuelne komunikacije sa muzikom, a to sve zajedno predstavlja jedan jako dobar temelj da dete od malih nogu, znači, reaguje i motorički na muziku, čak i verbalno, da razvije verbalne sposobnosti, jer tamo i ovaj od 1 godine i ovaj od 2 godine mora da nešto kaže, da otpeva, a muzika je najbolji način da se ta reč nekako progura. Metodologija muzičkog obrazovanja i razvijanja muzikalnosti kod beba nije dovoljno istražena u našoj zemlji. Ira Prodanov slične škole videla je u Nemačkoj, gde je bila na doktorskim studijama. Vrlo slične stvari sam videla koje su se tamo radile, konkretno u jednom gradiću blizu Štutgarta, koje se rade u melodijumu. Tamo čak i male sredine imaju takve grupice, ali znate, to je druga zemlja, oni imaju potpuno druge kriterijume za muziku i strašno mnogo daju za muziku i inače u zapadnoj Evropi se to smatra, kod nas, znate, i negovanje umetničke muzike na najmogućem marginalizovanom mestu. Ja sam Gordana Vajagić, majka sam Une i Lene Vajagić. One su bliznakinje, imaju 2 godine i 3 meseca. One ne idu u vrtić i ovo mi je bila dobra neka prelazna varijanta između boravka kod kuće i vrtića, velike grupe. Ovde kroz muziku jako lepo uče delove tela, boje, dane u nedelji, znači pesme su vrlo edukativne, lako se pamte. Kod kuće ponavljamo te pesmice, imamo sve CD-eve. U školi muzike Melodijum radi 5 muzičkih pedagoga. Osim beba, u školu dolaze i deca predškolskog uzrasta, osnovnoškolci i srednjoškolci. Ta škola poznata je i po svojoj privatnoj produkciji. Pesme na 8 CD-ova koje se slušaju u mnogim našim vrtićima snimili su zajedno učenici i nastavnici. Na časovima pevaju te,
ali i neke druge pesme, kaže Aleksandra. Pevamo pesme na originalnim jezicima Tajlanda, Malezije, Kine, Japana, Australije, Novog Zelanda i putujemo oko sveta, a deca na taj način uče da ćemo razumeti druge narode ako ih upoznamo putem muzike. Teodora Pavlović, koja u Melodijumu uči note od svoje 3. godine, jedna je od najboljih učenica te škole. Pohađa 5. razred i ima sve petice. Posle osnovne škole volela bi da upiše solo pevanje. Ove godine postigla je veliki uspeh. Osvojila je 2. mesto u kategoriji muzičkih talenata na Novosadskom festivalu Kantat, gde su se takmičili pevači od 7 do 77 godina. I remember you said sometimes it lasts and loud, but sometimes it hurts instead. Sometimes it lasts and loud, but sometimes it hurts instead. Yeah. Aleksandri Grbić-Hrustić, Jovanki Katić i ostalim muzičkim pedagozima škole muzike Melodijum, jedine škole u Srbiji gde, osim starije dece, i bebe razvijaju muzikalnost, najvažnije je da njihovim učenicima muzika od prvih dana života bude prijatelj, kaže Aleksandra. Onaj ko se bavi muzikom, onaj ko voli muziku i radi sa muzikom je dobar čovek. I to je tako. Već godinama, već decenijama, vekovima i to je naša želja, da oni budu dobri ljudi, a da ih uvodimo to kroz svet muzike. U školi muzike Melodijum za 10 godina koliko u Novom Sadu ona postoji, školovalo se 1500 učenika. Oni su učestvovali i osvajali nagrade na svim važnim dečjim festivalima u zemlji i regionu. U planu je i proširivanje nastavnog programa, što podrazumeva uvođenje radionica drame, likovnog stvaralaštva, perkusija i drugih sekcija. To bi trebalo da postane škola lepih umetnosti. Bolja Vojvodina.